Pre svega, ja bih podsjetio i narodne poslanike koji su članovi administrativnog odbora, ali i građane Srbije na način kako je skupštinski budžet u svojem prethodne godine. Ja mislim da tu sramotu i režima i predsednika odbora za administrativna pitanja ne treba prepustiti zaboravu, jer ako se sećate prethodne godine, niko od nas koji smo se prijavili, koji smo želeli da diskutujemo o skupštinskom budžetu, nije dobio reč. To je, evo, kako kaže koleginica čuvena, 11. sednica, niko nije snosio bilo kakve sankcije zbog toga, jer očigledno da je i tada, kao i sada, osnovna ideja vlasti bila da se ovo što pre gurne po tepih i da se zapravo rasprava koja bude vođena da bude što manje kvalitetna. To pokazuje način na koji vi shvatate parlamentarnu demokratiju, a u osnovi vašeg shvatanja parlamentarne demokratije je što više saseći prava opoziciji, čak i u ovom poslovniku koji je donela Demokratska stranka, koji su oni koji danas sede i predstavljaju Srpsku naprednu stranku žestoko kritikovali, a danas koriste na još mnogo gori način nego što su to žuti svojevremeno radili. Ono čega sam se takođe setio da je tada Aleksandar Martinović praktično onemogućio i Svetislavi Bulajić, koji je generalni sekretar Skupštine, pretpostavljam, da dobije reč. Ona se bila pripremila, zatražila reč, ali je tada rečeno da ne govori, da bi sve prošlo što je moguće brže. Ostala je uskraćena ona, ostali smo uskraćeni i mi. Šta se desilo umeđu vremenu? Evo, ove godine više nema ni sekretara. Ja postavljam pitanje da vidimo gde je generalni sekretar Skupštine. Generalni sekretar koji je formalno predlagač ovog akta. Da li je to u skladu s parlamentarnom praksom i parlamentarnom demokratijom da se o nekom aktu raspravlja bez predstavnika predlagača i da mi ne možemo da dobijemo bilo kakvu dodatnu informaciju, da nema ko ni da nam predstavi ovaj dokument koji smo dobili pre 48 sati, manje kakve 48, 40 sati, niti da nam odgovori na bilo koje pitanje. Ako je na bolovanju, kako kažete, sekretar, generalni sekretar, od kada je, ne znam da li znate, na bolovanju, ima li neko ko zna od kada je generalni sekretar na bolovanju, onda se postavlja pitanje kako je mogao generalni sekretar da preda predlog skupštinskog budžeta. A predlog je, kako vidimo, predat 13. u ponedeljak. E sad, ili je na bolovanju ili nije na bolovanju, ili ga je pripremila ili je to uradio neko umesto nje. I to je veoma važno, pre svega političko pitanje. Mi smo svi bili svedoci da je na jednoj od prethodnih sednica generalni sekretar stajao iza svog mesta jer je bio od strane svojih zamenika onemogućen da sedne na mesto u sali u Narodnoj skupštini koje je određeno za generalnog sekretara. Praktično bio onemogućen da vrši funkciju na koju je izabran i na kojoj se i dalje nalazi. Pa smo imali situaciju da predsjednik Narodne skupštine se na krajnje nekorektan, neadekvatan način obraća generalnom sekretaru Skupštine i sada smo došli do situacije da generalnog sekretara nema, ali ima predloga koji je navodno predlog generalnog sekretara. Ja nisam sklon apsolutno da verujem bilo šta što ste vi iz vladajuće koalicije dostavili, pogotovo zbog toga što je praktično generalni sekretar neko ko je, kako vi kažete ovde, odgovorno lice za sprovođenje programske aktivnosti, iako to ne može biti tako. Ne može generalni sekretar odgovarati da li će narodni poslanici vršiti svoju dužnost, predlagati zakone ili raditi bilo šta drugo. Generalni sekretar može biti odgovoran za stvaranje uslova da poslanici, narodni poslanici obavljaju svoju dužnost u skladu
sa Ustavom i zakonom i vi ovim praktično ste sve narodne poslanike koji su predstavnici građana, na koje su građani preneli suverenitet, stavljate u situaciju da je nad nama generalni sekretar, što apsolutno nije. I to je, da ne mislite sad, ali to je jedan od problema, što generalni sekretar u nekim stvarima ima više prava i više privilegija od narodnih poslanika, što je nedopustivo. Ja sam pravo da vam kažem pre svega misiju generalnog sekretara kao predlagača, ali nemam koga drugog, da pitam kako je došao do nekih stvari, do nekih pretpostavki koje se ovde nalaze u ovome predlogu. I to je, na primer, etički kodeks. Još jedno od vrhunskih dostignuća Aleksandra Martinovića, kao čoveka za koga sam rekao da je po mom mišljenju najlepši i najpametniji u čitavoj poslaničkoj grupi Srpske napredne stranke, da niko bolje od njega ne bi predstavljao i da je upravo najbolje rešenje za tog predsednika radne grupe za izradu etičkog kodeksa. Iako mi već imamo jedan etički kodeks, jeste donet suprotno zakonu, poslovniku i ustavu, ali je bilo dovoljno ruku da ga izglasate. E sad, ovde se kaže sledeće, da će odbor do kraja avgusta ove godine obrazovati radnu grupu za izradu kodeksa. I ovo nam neko dostavlja 13. novembra. Pazite, 13. novembra tvrdi da će do avgusta biti nešto napravljeno. Je li ovo prepisivano od prethodne godine? Je li formirana ta radna grupa ili nije? Nažalost, jeste formirana. Drugo pitanje, kaže, planira se nastavak rada na izradi nacrta kodeksa ponašanja narodnog poslanika koji je u završnoj fazi. Radna grupa jeste formirana, ali nije održana ni jedna sednica. E sad, kako je onda predlog nacrta u završnoj fazi? I to je još jedan dokaz da smo bili u pravu kada smo rekli da ne govorite istinu kada tvrdite da hoćete nekakav dogovor, da hoćete nekakav konsenzus. Ja sam i tad rekao da je to šarena laža i obmana građana Srbije, a da ćete vi opet pukom većinom izglasati nešto sa čime se naravno neće slagati opozicija. I to je valjda nešto što je potpuno jasno. Vi dalje kažete da planirate dodatna sredstva za rad etičkog saveta i visokog etičkog saveta. A kojim je to dokumentom predviđen etički savet i visoki etički savet? Kojim dokumentom? Čak ni nacrtom. Jer formalno ne postoji ni nacrt. Ali vi znate i kakav će biti nacrt i znate šta će biti izglasano i već obezbeđujete sredstva. Koje li će etičke gromade sedeti, zamislite, u etičkom savetu i visokom etičkom savetu? Evo ja već predlažem Aleksandra Martinovića za visoki etički savet, jer njegova etička dostignuća je moralna, ja mislim da niko ne može da ponovi, pa i u narednih 30 godina. Teško je očekivati. Pa imaš još element. Posle ćemo o drugim elementima. Šta je još zanimljivo? Politički, naravno, jer ovo je politički dokument. Ovo nema veze sa radom Narodne skupštine. Finansijski plan Republičke izborne komisije za redovan rad u 2018. A zar niste predvideli izbore? Hoće li biti izbora ili neće biti izbora? To je pitanje. I opet čekate da odluči ko? Predsednik Republike, suštinski predsednik Vlade Republike Srbije, Aleksandar Vučić, da javi kada će biti raspuštena Skupština. Da javi vladi kada će podneti predlog Skupštini, odnosno predlog njemu, da se raspusti Skupština. I ovo pokazuje da vi zapravo nemate bilo kakvu ideju šta biste radili, nikakav plan, sami izazivate nestabilnost i 100 dana vlade obeležavate tako što predlažete nove vanredne izbore. Tražili ste 4 godine, dobili, niste uradili ništa, opet tražite. Umesto da radite do isteka mandata, pa kažete to je naš učinak, dajte još,
A vi kažete, hoćemo još 4 godine mira. Pa to ste rekli i prošle godine. Isteklo mi vreme, gospodin Šarić. Moje tek dolazi, gospodine Martinović, a vaše ističe. Tu brzo. Zahvaljujem.